Dobroveče, poštovani gledalci. Pratite Dnevnik radio televizije Gračanica. Da pogledamo odmah vesti koje su obeležile današnji dan. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić sastaće se sutra sa ministrom spoljnih poslova Ruske Federacije. Skupština SNS-a odložena zbog loše epidemijske situacije saopštio nakon sednice predsedništva Aleksandar Vučić. Važan je nastavak rada UNMIK-a u nesmanjenom obimu, poručio je nakon sastanka sa šefom misije UN-a na Kosovu ministar Nikola Selaković. U Srbiji je registrovano 5657 novozaraženih, a od koronavirusa 52 je preminulo. Na Kosovu je 40 novoobolelih od COVID-19, a u srpskim sredinama registrovano je 35 novih slučajeva, dok je od posledica zaraze preminulo jedno lice. U Lapljem selu počela realizacija projekta Žene to mogu. Vreme sutra oblačno, hladno i kišovito na višim planinama sa snegom. O ovim i drugim temama opširnije u narednim minutima. Predsednik Aleksandar Vučić rekao je posle sednice predsedništva SNS-a da se skupština stranke pomera za 3 nedelje zbog loše epidemijske situacije. Održat će se od 11. do 14. novembra. Zbog loše epidemijske situacije Skupština Srpske napredne stranke umjesto između 21. i 24. oktobra biće održana od 11. do 14. novembra, rekao je predsjednik Aleksandar Vučić. Prvi razlog je brojevi, loši brojevi zbog koronavirusa i želja da ne ugrozimo zdravlje bilo koga, jer verujemo da ćemo imati neuporedivo povoljniju epidemiološku situaciju u roku od 5 nedelja nego što je to danas slučaj, i zato smo se dogovorili pre svega da za 3 nedelje to pomerimo. Istako je da u SNS-u žele dodatno da rade na programskim dokumentima, jer su uvereni da će SNS u budućnosti imati najveću ulogu u oblikovanju života građana i zemlje. Želimo da pred građane izađemo ne sa demagoškim floskulama, već sa stvarnim programom, i to sa onim šta mora da bude plan i države Srbije do 2030. godine, i šta je to što su plan, šta je to što su ideje, šta je to što su vrednosti i principi same stranke. Rekao je da će se Skupština stranke održati od 11. do 14. novembra, dodavši da očekuje da će se 13. doneti odluke uz 4000 delegata. Kako je ocenio, to će biti veliki skup koji će značiti početak primene novog programa stranke i uvođenje novih ljudi. Važne stvari pred Srbijom u narednom periodu, a to je borba protiv koronavirusa, to je borba za živote ljudi, to je borba za dalji ekonomski napredak naše zemlje, borba za očuvanje teritorijalnog integriteta Srbije i ono što se nameće kao ključna tema u celoj Evropi, rekao bih u celom svetu, borba za energetsku bezbednost Republike Srbije, borba bukvalno za život ljudi i dalje povećanje životnog standarda. Vučić je rekao da su puštene rezerve gasa da bi se cena na tržištu spustila. Obezbeđen je interventan uvoz kroz vraćanje električne energije kada TENT sredinom decembra bude ponovo otvoren, rekao je Vučić. Građani će imati dovoljno gasa i električne energije, neće biti restrikcija, naglasio je predsjednik Aleksandar Vučić. Govoreći o najnovijim potezima Prištine, kao što je uvođenje antidamping cena na neke proizvode iz centralne Srbije, Vučić je za televiziju Most rekao da Priština misli da će ovim merama da nanese veliku štetu Srbiji, ali time samo pokazuju nervozu zbog onoga što se desilo na Jarinju i Brnjaku i što su morali da se povuku sa prelaza, istakao je predsjednik. Ovo je samo još jedan u nizu akata gde oni pokušavaju da ponove one takse koje su već uvodili protiv Srbije. Oni misle da će naneti veliku ekonomsku štetu Srbiji. Oni ne razumeju, mi smo mali, ali u odnosu na neke druge smo mnogo, mnogo veliki. I to ne možete da skrenete time što ćete pod veliki brod, pod kruzer da postavite 3 grane. Time samo govorite o sebi. Time samo pokazujete koliko vas je zabolalo to što se dogodilo na Jarinju i Brnjaku. I pokazujete nervozu. Onda morate da pokazujete, ali imam ja još nešto čime ću da ti mahnem ili da te udarim. Ili da ti zviznem ako mogu.
ili pljunem pod prozor ako hoćete, ako već ništa drugo ne mogu. I to je ta reakcija. Ok. Vi svoj posao, mi ćemo da nastavimo da snabdevamo i naše građane i one koji se ne smatraju našim građanima, žive na Kosovu i Metohiji. Koliko možemo dok možemo. Oni su takve mere već primenjivali. Ne znam samo kod koga je to moglo da naiđe na oduševljenje. I sledeći put kad budu opet otvorili sve, opet će da imaju još veću trgovinsku razmenu između centralnog dela Srbije i Kosova i Metohije. Dakle, ne znam šta bih vam rekao. Ništa ih ne razumem zašto to rade. Ali ako mislite da treba da očekujemo sažaljenje ili podršku od nekoga iz međunarodne zajednice po tom pitanju, neće se desiti. Em su siti svih nas zajedno, svih naših balkanskih problema, em nemojte da smetnete s uma da će po defaultu uvek biti na njihovoj strani. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić sastaće se sutra sa ministrom spoljnih poslova Ruske federacije Sergejem Lavrovim. Kako je saopštila predsednikova pres služba, sastanak će biti održan u 18:30 u zgradi generalnog sekretarijata predsednika Republike, a nakon toga planirane su izjave za medije. Predsednik Aleksandar Vučić poručio je danas Srbima na Kosovu da, uprkos nekim potezima Prištine kao što je uvođenje antidumping cena na neke proizvode iz centralne Srbije, budu jedinstveni i da na predstojeće izbore izađu u što većem broju. Moja poruka Srbima je da budu jedinstveni, da izađu u što većem broju na izbore, da se bore za svoja prava, za sebe, za svoju zemlju. Da budu institucionalno zastupljeni kad je potrebno, da mogu da reaguju institucijama na različite načine, ali uvek efikasno, i da budu u svoj narod, da razgovaraju sa našim narodom, ne samo na severu, već i u 6 opština na jugu, i ne samo u 6 opština na jugu, već i u Plemetini, Priluži, u Babinom mostu, u čitavoj Metohiji, dakle, od Osojana do Goraždevca, jer mi nemamo izbora, moramo da opstanemo na svojim ognjištima i moramo da se suprotstavimo njihovom nasilju. Srpski narod sa Kosova i predsjedništvo Srpske liste sa svim članovima te stranke danas je pružilo punu podršku predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću da nastavi borbu za jaku, samostalnu, suverenu i naprednu Srbiju. Svesni istorijskog trenutka u kome se nalazimo, posebno po pitanju Kosova, Srpska lista i čitav srpski narod na ovim prostorima pruža punu podršku politici predsjednika Aleksandra Vučića, jer je više nego jasno da spoljni elementi ne gledaju sa odobravanjem na jačanje Srbije i ekonomsko uzdizanje našeg naroda, te se koriste najgorima iz naših redova koji su više nego spremni da prodaju nacionalne interese zarad ličnih i koji nastoje da kroz prljavu kampanju ukaljaju čast i ugled najboljeg među Srbima Aleksandra Vučića, navodi se između ostalog u saopštenju Srpske liste. A kandidat Srpske liste za gradonačelnika Severne Mitrovice Milan Radojević očekuje apsolutnu pobedu te stranke na lokalnim izborima na Kosovu 17. oktobra, jer je, navodi, Srpska lista jedina stranka na Kosovu koja ima bezrezervnu podršku Srbije i predsjednika Aleksandra Vučića. On je za televiziju Prva rekao da je Srpska lista link između države Srbije i Srba, a da posle izbora očekuje da ta stranka nastavi politiku investicija u infrastrukturu, obrazovanje i zdravstvo. Na pitanje da li strahu od mogućih opstrukcije ili incidenata na dan izbora, Radojević kaže da je samo pre 20 dana jednostrana odluka Prištine o registarskim tablicama izvela ljude na proteste na prelazima Jarinje i Brnjak i da među srpskim narodom i dalje postoji osjećaj nelagodnosti. Kandidati iz Srpske liste za odbornike i gradonačelnika Severne Mitrovice na predstojećim lokalnim izborima 17. oktobra obišli su naselje Brđani i razgovarali sa meštanima. Posjetili su porodicu Radojević koja je od opštine dobila opremu za pekaru. Za petočlanu porodicu Radojević koja više od 2 decenije proizvodi peciva u svojoj pekari, ova donacija mnogo znači. Nova moderna oprema olakšaće im rad, tako da će moći da prošire proizvodnju i uposle više radnika. Nama je mnogo ova donacija na neki način postakla da razmišljamo i još više, mada smo mi vezani za ovaj prostor
i jedino ovako složni i jedinstveni, ja mislim da možemo ostati ovde na ovim prostorima gde naša deca nastavljaju da ovde žive, da rade, da jednostavno da ovde budu na ovim prostorima. Naš cilj je da i u narednom periodu pomažemo preduzetnike sa ovih prostora, istakao je kandidat za gradonačelnika Severne Mitrovice Milan Radojević. S obzirom da je Mitrovica grad mladih, ono što sigurno jeste i posticaj, da kažem, i za nas kao rukovodioce u opštini, nadamo se odličnom ishodu na ovim izborima, da nadamo se osvojimo što više odborničkih mesta u lokalnoj skupštini, kako bismo naredne godine raspisali konkurs za ideje, za posticaje, znači malim i srednjim preduzećima, tako da sigurno ovaj primer postiče i rukovodstvo da nastavi sa ulaganjima. Ovo je samo jedan od projekata i privrednika koji je podržan na konkursu koji je bio pre par meseci otvoren za sve preduzetnike. Blizu 40 miliona smo joj obezbedili zahvaljujući Kancelariji za Kosovo i Metohiju za pospešivanje malih i srednjih preduzeća. Ova porodica jedna je od tih koja će u narednom periodu svoj sobstveni biznis ojačati. Kandidati za gradonačelnika i kandidati za odbornike i potpredsednik Srpske liste Igor Simić obišli su naselje Brđane, razgovarali sa meštanima i predstavili im program Srpske liste. Članovi biračkih odbora i posmatrači lokalnih izbora na Kosovu 17. oktobra moraće da budu vakcinisani ili da imaju dokaze da su negativni na koronavirus, odnosno da su preležali COVID-19, a Centralna izborna komisija pozvala je političke stranke da sprovedu tu meru. To pravilo se međutim neće primjenjivati na birače, potvrdila je Centralna izborna komisija. Građani će morati da nose zaštitne maske i da poštuju fizičku udaljenost prilikom glasanja. U Beograd danas i sutra stižu zvaničnici zemalja članica pokreta nesvrstanih i posmatrača na skup kojim će u ponedeljak i utorak biti obeleženo 6 decenija tog pokreta. Dolazak na konferenciju u Beograd potvrdilo je više od 100 delegacija. Na čelu oko 45 delegacija biće ministri spoljnih poslova, a očekuje se nekoliko predsjednika i premijera. Ovo će biti najveći multilateralni skup u Evropi ove godine. Domaćini samita koji će biti održan na sajmu su Srbija i Azerbejdžan. Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić održat će sutra u Palati Srbija niz bilateralnih sastanaka sa više šefova diplomatija nesvrstanih zemalja. Predstojeći skup nesvrstanih zemalja predsjednik Aleksandar Vučić je ocenio kao veliki uspeh Srbije. Ministar spoljnih poslova Srbije Nikola Selaković istakao je danas u razgovoru sa specijalnim izaslanikom generalnog sekretara Ujedinjenih nacija i šefom misije Ujedinjenih nacija na Kosovu Zahirom Taninom da je za našu zemlju od ključne važnosti nastavak angažmana UNMIK-a u nesmanjenom obimu i sa neizmenjenim mandatom. Selaković je u razgovoru poručio da Srbija insistira na neophodnosti doslednog poštovanja rezolucije Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija 1244, saopštilo je Ministarstvo spoljnih poslova. Osvrćući se na nedavnu situaciju na prelazima između Kosova i centralne Srbije, šef srpske diplomatije je naglasio da je unilateralno delovanje najgori način rešavanja nesuglasica jer se na taj način proizvode problemi, a ne rešenja. Prelazimo na informacije o koronavirusu. U Srbiji je u poslednja 24 sata registrovano 5.657 novozaraženih od ukupno 20.071 testirane osobe. Od posledica koronavirusa 52 osobe su preminule. Na respiratorima se trenutno nalazi 285 obolelih od ukupno 6.595 hospitalizovanih, objavljeno je na zvaničnom sajtu covid19.rs. Predsjednik Aleksandar Vučić izjavio je danas da Srbija nabavlja najnovije i najefikasnije lekove protiv koronavirusa, koje ima svega nekoliko država u svetu u ovom trenutku i da će oni biti u upotrebi kada ih nadležni organi, odnosno Agencija za lekove, odobri. Ono što ima neko prvi u svetu, hoću da ima u Srbiji. Ovo nema tri zemlje u svetu. I mi smo uspeli da dovučemo našu zemlju. Imamo 500 doza toga. Jel 500 doza? 500 doza imamo. I taj je 5.000 dolara, 4.500-5.000 dolara je ta doza. Ali kažu da kad je dobijete, da u roku od 24 sata ste negativni.
da izvuče sav virus, da on ne da na ćelije da pređe, nego da izvuče sav virus napolje. E, nabavili smo i to. I sad čekam, ja nisam doktor, ja nisam stručnjak. Ali moj posao bio da to nabavim, pa jeste. Da nismo nabavljali tako vakcine, ne bismo imali ništa, ne bismo imali respiratore, ne bismo imali ništa. A sad, naravno, nadležni organi neka kaže, ali to dobar lek ili nije dobar lek? Za Regeneron iz ove Bamli su rekli, Bamlin i Vimab, kako god da se izgovori, su rekli da je dobar, a vidjet ćemo dalje. To je sad glavni lek u Americi. Oni su ludi za Regeneronom. Time spasavaju život. Sad ćemo da vidimo. Dakle, mi smo obavili svoje. Naš je cilj da se smanji broj zaraženih, dalje vakcina, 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 da se smanji broj zaraženih, ali mi nabavljamo sve moguće lekove. Kosovsko ministarstvo zdravlja saopštilo je da je na Kosovu u poslednja 24 časa registrovano 40 novih slučajeva infekcije koronavirusom. Navodi se da je prethodno testirano 2870 uzoraka. U istom periodu nije registrovan ni jedan smrtni slučaj, a izlečeno je još 149 pacijenata, pa ukupan broj oporavljenih do sada iznosi 156.182. U srpskim sredinama na Kosovu registrovano je 35 novih slučaja koronavirusa, a od posledica zaraze preminuo je jedan pacijent, saopšteno je iz kriznog štaba privremenog organa opštine Severna Mitrovica. Kako se navodi u saopštenju, od prethodnog preseka testirano je 95 osoba. U istom periodu iz izolacije je izašlo 97 građana. Novozaraženi su iz Leposavića 12, iz Severne Mitrovice 7, iz Zvečana i Gračanice po 5, iz Zubinog Potoka 3, iz Štrpca 2 i iz Gnjilana 1 lice. Trenutno je u srpskim sredinama 206 aktivnih slučajeva koronavirusa. Kancelarija za Kosovo i Metohiju Vlade Republike Srbije obezbedila je građevinsku pomoć za dve socijalno ugrožene porodice iz opštine Gnjilana. Kancelarija za Kosovo i Metohiju obezbedila je građevinski materijal za sanaciju objekata porodica Vasić i Jovanović iz sela Koretište nadomak Gnjilana. Njima su u nevremenu početkom avgusta izgoreli pomoćni objekti i štale. Šteta je velika, a stoka je ostala pod vedrim nebom. Pomoć je stigla na vreme jer se primiču hladni dani. 2. avgusta ove godine vetar veliki, ona oluja i žice ovde se spojile baš. I iskre izbacila i zapalila se štala, bila puna ranu i masnu stoku, nešto tamo prasci mali. Jarića mali isto, to je izgorelo. Obema porodicama gajanje stoke je glavni izvor prihoda, pa im ova pomoć mnogo znači. Lakše će nam život, to je, malo ćemo da rasteretimo kuću, jer to nam je bila pomoćna zgrada. Tu smo imali zimnicu, plus stoku smo držali u jedno odelenje, pa svinjac, kokošarnik, pušnica, koš, ambar, sve izgorelo. Ako vremenski uslovi dozvole, novi pomoćni objekti veličine 72 kvadratna metra biće izgrađeni veoma brzo, jer zima je na pragu, kažu naši domaćini, uz očekivanje da i rodbina i komšije priteknu u pomoć u radnoj snazi. Radionicom u Lapljem selu započela je realizacija projekta Efikasna proizvodnja rukotvorina Žene to mogu, koje je organizovalo Udruženje poslovnih žena Avenija, a koji se održava uz podršku misije UNDP-a na Kosovu i Kancelarije Evropske unije u Prištini. U okviru projekta Efikasna proizvodnja rukotvorina Žene to mogu uključeno je desetak ženskih udruženja i organizacija iz srpske, romske, goranske i bošnjačke zajednice. Tu ćemo imati vrsne predavače koji će za 6 meseci sve nas da obuče na način da mi imamo proizvode koji su prihvatljivi za tržište, koje možemo mnogo, mnogo lakše da plasiramo i da tako omogućimo sebi bolju zaradu, ali i mogućnost da otvorimo nova radna mesta za nove žene, devojke koje žele da se bave rukotvorinama. Koja su vaše očekivanja od ovog projekta?
velika i ja sam sigurna da će se sve to ostvariti iz razloga što smo sami osmišljavali ovaj projekat i prilagodili uslovima koje vladaju danas, a to je pandemija koja je nametnula da sve više prezentacije proizvoda i plasman proizvoda ide putem interneta, tako da ćemo na kraju i imati sve izrađen internet katalog i svoj sajt preko koga ćemo prezentovati svoje proizvode i plasirati. Ono što je nama zaista cilj jeste da tu njihovu, da uopšte tradiciju i kulturu, baštinu koje ovaj kraj ima, da se na neki način prilagodi i da se poveže sa savremenim dobom. Znači da mi taj proizvod prilagodimo, da može da se eto nosi ako je u pitanju odevni predmet ili da jednostavno od tih nekih motiva koji one rade da napravimo neki suvenir koji će imati svoje mesto na tržištu. Žene uključene u ovom projektu su, kako ističu, izuzetno zadovoljne i zahvalne dobijenom prilikom da nauče nešto novo i korisno. Divna ideja da se poveže i rukotvorina, dakle sve to što žene umeju da urade, ali i veza sa nečim što je jako moderno, a što žene sada ne znaju, a to su te prednosti interneta u vezi sa komunikacijom. I kao krajnji ishod svega ovoga jeste ta finansijska korist, odnosno sve to što se uradi ovde biće kao kataloška prodaja i kao izložba, što je bitno svakoj ženi da ojača ekonomski. Svi mi radimo za neku dobit, nadam se da će i dobit da bude, da će žene da budu zadovoljne, jer opet kad nešto uradiš i prodaš i imaš dobit od toga, žena se normalno i bolje osjeća. Projekat udruženja poslovnih žena Avenija, efikasna proizvodnja rukotvorina Žene to mogu, trajaće kako je planirano 6 meseci, a realizuje se uz podršku misije UNDP-a na Kosovu i Kancelarije Evropske unije u Prištini. Sutra nas očekuje oblačno, hladno i kišovito vreme na višim planinama sa snegom. Više padavina očekuje se na severoistoku i istoku. Najniža temperatura od 5 do 8, a najviša dnevna kretaće se do 14 stepeni. Gledali ste Dnevnik radio televizije Gračanica. Hvala na pažnji.